10 ljudi, dobrodošli u jednom epizodu Minecraft bez javljanja. Ja sam Luka Full i danas ću vam pokazati moj zamak koji sam ja napravio. Imam nekog goluba gore na krovu, video sam te golube. Golube, siđi dole. Te si me gaće s poušenom. Wow, kaki su ovi golubovi, brate, šta ovo leti sa mačem? Ovo neki borbeni golubovi, šta je, ima i oklop i sve. Znači, golube, šta je ovo ovdje, kakav je ovo zamak? Jako fin zamak, pa od kamena je skroz, aha, kaldrme tačnije, aha. Evo ti nešto ga repio, aha. O, pa hvala ti puno, kako se zove ljudi, ovaj zamak smo napravili na jednom live streamu i danas ima da završimo skroz zamak, trebamo da dodamo stepenice i da ubijemo mobove koje su u njemu jer imamo neprijatelje trenutno u ovom zamku. Isto bih htio da pozdravim sve ljude sa ovih 3 screenshota, hvala vam puno što ste na našem Discord serveru, pa ako još neko želi da dođe na naš Discord server i se druži s nama, bit će dole link u deskripciji da možete da uđete i Đokano ćemo mi da popravimo polako ovaj zamak, da kažem. Hoćemo! Ok, prva stvar što treba da uredimo je, treba da nam baklje i treba da pobijemo, brate, ove čudovišta u zamku, u zidovima, ili da stavimo samo baklje. Vidio sam. Imaš ti baklje negde ili drva? Imam drva, baklje nemam. Daj mi drva. Vidio sam. O, ti glumiš goluba ponovo. Golube, ne poseri me drvetom, molim te. Baci drvo na mene, golube. To je lubenica, golube. Golube, te udari o kamen u glavu, baci mi drva, golube. Golube, to je vid, golube. Daj mi drva, golube. Golube, napravit ću pitu od tebe, daj mi drva. Ja, napok ovi golubovi, brate. Šta, vazduh ih ubija, ne mogu da misle lepo ovdje na ovim visinama. Treba napravimo neke stepenice, sam? Stepenice i ja ću sad da uđem u zidove ovog zamka da osvetlim, da se ne spavnuju čudovišta tu, pošto ima puno čudovišta u njima, pa ne smije da se spavnuju. Evo vidite, sad vrište kosturi, zombi i sve to. Brrrr. Evo ga ovdje. Evo ga zombi, beži bre tamo zombi, ej, puku ga kostur, idi se tuci s kosturom bre, čoveče. Što ovdje ima još čoveče, jedan, bre. Još jedan kostur, još jedan zombi ovaj, tako. Pobijeni. Pobišem, jesam čuo pobišeni. Pobišeni! Biće ti pobišeni. Da, gdje zid ovo s ove strane, ovdje i jop. Mnogo je čudno brate što možeš da se kriješ u zidovima, možemo sakrijemo nešto u zidovima. Neki čest nešto, od tebe, na primjer. Neki če... Šta, čest, ne, what? E, ovdje ima kabel, shit. To nije trebalo biti razbijeno. Je ovako bilo? Ne znam, ne sam ja tu, ja cepam ove... Cepam ove, bum. Cepam ove, bum. Okej, daj ovo ovdje da uzmem čisto ovaj kamen, pošto će nam trebati za ovaj epizod, ljudi, da skupimo što više kamena možemo, jer ovdje u sredini ovdje ne treba kamen, ovdje ćemo staviti samo jednu baklju. E, tako. I ovdje isto baklju, jedno stavimo u zidu, da se ne spavnuju više zombi smrdljivi da nam se deru. Kako si napravio stepenicu? Ne znam. I pada kiša. A zašto? Okej. Pa kako drugačije? Zašto kisa prada? Pa mislim da ideš u zid nekako. Pa jeste, ne može mnogo malo mjesta. Stvarno? Aj sad ćemo... Pa baš malo. Ja sam pro u ovome, sad ćemo vidjeti. Sa kafelom iz prve. Sa kafelom. Tako se zbuni u sekundi, kao šta? Da, šta? Čekaj, neće to tako moći. Neće ni ovako moći. Ne ide to tako. Ne ide to tako, kako ti misliš to neće da ide tako? Ok. Uiii. Tako. Evo to tu. Imaš još bakalje, staj bakalje ovdje malo. Evo ti pola. Bacit ću ti ovdje. Kacoj. Navikao sam brate na Fortnite, htio sam da kliknem Z, da mi splituje item. Ajoj. E. Tako. Hajde. Valjda. Čim šta radiš te ovdje? Ej, nisam gotov, pusti me na miru. Ajde. Hello. Te prvo sam ja da putaš, a? Uiii. Pa istu stvar sam radio samo što tvoje, ne može tvoje se skrenut, može skrenut da li? Može bre, vidi to poput ku...
Može, da, izgleda čudno, ali može. Čekaj. Ako ovako, ne. Staviš slab. Može, imaš slabove. Yeah. Ovo je glavna stvar sad ovdje, ljudi, treba da napravite da izgleda lijepo i da radi. Ne bi trebalo tu. What the fuck? Čekaj. Tako to ne ide. Tako to nešto uradiš. Stani. Ne mogu, neće pomoći. Nemoj, ja ću ovo sam da rešim, ne boj se. Ne boj se ti ništa, ja ću ovo sam. Nekako. Odoh ja bez tebe. Idi. Cepim ja moj deo. Idi ti radi tvoj deo, ja ću moj. Ne, napravit ćemo svoje verzije ovih stepenica. Ja ću napraviti malo veći ulaz. Malo veći ulaz, hoće ja. Luka. Opa. Ne, Luka je napravio već malo veći ulaz. Aha. Mislim da je ovako bolje, dođu viš. Pazite ljudi, ove stepenice su profesionalne, da creeperi se zbune na njih. Ejte. Samo ko će ti ovdje ovdje? Pa čekaj, to sam, dobro, eto, opunio si. Probaj tako da od ulaza napraviš ovako tu, pa ovdje neku malu platformicu, pa ovdje gore. Aha. Samo, bre, ovi leteći će nas sad smatrati. Pa ne mogu nam ništa. U zamku smo. Pa mogu da ne uram ništa. Ovaj jedan deo će morati da ima merdevine nekako. Što, ne može da nastaviš, šta? Pa, kako će stepenice do gore? Ima da blokira pola ulaza. Ne ovako još nisam, da. Viš? Sorry, da li će ako ti penješ gore? Pa, sad ću vidim. A pa ne možeš tri? Pa ne, pusti tri, ja ću skratim posle. Samo gledam kako bi ovo radilo. Ili si već preskočio ovo? Čekaj, pusti me da radim, ženo! Samo zvocaš! Ne, dobro je. Sve mi je dobro. A dobro je. Prrrr. Odmah ga flame-ovo, buraz. Bukvom je, njemu daje kompliment, liko, brate, počnemo da me cepi. Šta ti meni daješ kompliment? Alo bre. Alo bre, boost da ono bre. Bom. O, burazeru moj, kako on vrti. Okej, možda ovo radi ovako. I možda radi ovako. Možda. Okej. Ja nikako si ti napravio otvoreč. A nemoj, dva para stepenica. Aha, dva para pa ona postelja, okej. Ne znam, ako pitaš kako... Udario me ovaj u glavu. Udario me u glavu, mama! Mama, udario me u glavu! Mama! Ok, bit će malo čudne ove stepenice, znaš. Biće malo mnogo čudne. Prati kako si uspod išao u zid da ne mogu tvoje da iskopiramo. A nisi išao u zid, to je bro. Hemoj ti, veći bre, ko ne mogu nam ništa, u zamku smo. Došao u grizome, znaš. Samo čovjek, pojeo me, buraz. Čovjek ti banuo ladno, brat, sa te strane, ja ne mogu da vjerim. Došao mi, na kuću i adresu. Kuću i adresu. Ovo mora popravimo ovo od onih starog... Sa live streama kad smo ovo pravljali, vrate. Pravljali? Pravljali, da. Mi pravljamo ovdje. Pravljamo. Pangijamo i pravljamo. Ne znam kako, ali ovo izgleda ok za sada. Ok. Pravljamo i prangijam. Da. Da. U stvari tako. Eto ima četvrata. Treba mi fencovi kameni. Kameni fenc? Kameni fenc! Je pravim! Kameni fenc! Ej! To sve ti zakažeš. Da trepaš. Da trepaš uz kameni fence. Kameni fence! Kameni fence! Eto, kameni fence! Ej! Ja! Kameni fence, kameni, to je fence, kameni, ej. Ok, ti radi tu, ja ću ono drugo da krenem da radim. Kej. Aj, mora i ovdje da se naprave stepenici. Pa razredno, kako ovo da uradimo, jaj! Kako si, ti sam osio rupu da bude, okej. Emoj ti, ja, ti moje tehnike buildanja, to nikad ti neće, rupa, to ti nikad neće shvatiti i moći da napraviš, pošto ja sam majstor u mog zanata, stepenica da kažem. Zanate, stepenice, aha. Ti si samo loša kopija, Moj stepenica. Ti si samo loša kopija. Stepenica. Kopija.
Ja mislim da mora onda da. A ti uspio drugi sprat doriš? Evo pogledaj tamo kod mene. Pa da li zablokira cel? Kako mi zablokira? Možda se prolazi. Pa može li? Koji problem? Neće mi kaži pro... Pa MOLIM! A sad ću te udarim kašikom u glavu. Gde si? Uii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 i
Šta? Ja vam ovdje. Ma ne, ovo nisam, si... Nisam tu, nisam ni uradio. Uiii, vidiš, ovaj problem, penjem se gore, penjem se i, a kako sad idem pravo? Znaš, moram odavde, kada se zezamo. Vidiš kako. Znači, moram da izbjegavam. Šta ćeš ti od mene? Wow, ili ovo Hogwarts, bre? Ovo je Hogwarts, evo ti, evo ti. Eto ti. Eto ti, sad je full Hogwarts. Sad je full Hogwarts. Sad ode kipi. Evo ti, sad je Hogwarts. Sad je bolje. Bukvalo izgleda ko Hogwarts, burazir. Bukvalo. Šta se dešava sa stepenicama? Para kiša. Ubi miša. Ej. Zašto pravimo trap pesmu od svega? Ne znam. Trap pesmu su trenutno in. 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 Pa Eminem je napravio ceo ovaj matrica mu sa novog albuma trap. Ali dobro, ali on je prozivao trepere, pa ono... Čisto da im pokaže da može da trepa. Jer je tako mogućnost. Da. Brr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 
kaže Likuš odvedi me negde skupo. I Lik je odvede na pumpu. Kako se zove, i sad mi svi odgovaraju na story. Realno, vrati. Kako se odvorimo? Aha, ispod jedan stavio, da. Pa mora, mislim, da bude u funkciji i da ne bude Hogwarts jer neko ne želi Hogwarts, da dođe Harry Potter i da trepuje spelove. Trepujem neko... ko Harry Potter, ej! Ej! Bukiraj mi let, ej! Bukiraj mi let, ej. Pošto neko ne želi Hogwarts da pravim ovde, pa ja neću da pravim Hogwarts. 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 Nemam. Znači, ja nemam pomoći. Ne znaš kako da uređiš moju... Da. Moj manifik. Ne uzapam ti moj. Pa idi korak po korak, mislim. Ako je toliko teško uradi korak po korak, pa ne znam. Korak svoj. Ja sam napravio najlakše da moji nubovi zvani Đole može da shvati kako ide ovo. Ker nek ti shvati kako ide ovo. Uteko mi Ker. Pa znam. I ima razlog zašto je to. Ha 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 ha. Ti si zao! O, gdje si Endermanu? Šta je bilo? Šta je bilo? Nisam da ono salama dao. De, nisam sine, jeo salamure, one najbolje. Jel bolje salame nego ja. Ja došao kod njega, kažem, Burazaru imaš malo za zajam. On me samo pogleda onako mrko. I baci mi jedan komad. No. Uf, ko nemam. Uf. Ja sam završio. Sad, šta završio? Ova dva. Sve. Da. Naj, ću vidim kako radi. Mnogo si spor. To štaka ne kontam tvoj dizajn, znači... Moj dizajn je perfekcija, manijafik. Idi pokušaj da ga rešiš, ja ne znam šta se radim. Ja nešto pokušavam, ali ne idem. Čekaj, vidim. Ne, to je okej. Gore, okej. Ma nije to, ovo je problem. Tu... What the fuck? Oh my god, Ronnie. Kako je Ronnie? Kako je Ronnie? Plašiš me. Plašiš me, čekaj. Stani. Znači, tako to tu. Čekaj. Ajmo look up. Tu. Možeš ti to. Platformica tu. Tu. What the fuck? Tu. Oh my god, Ronnie. Nemoj. Ne znam dakle to. MG, to ti je likove pravi matrice, Ronnie. Tako, pa to mu je kao onaj signature. Oh my god, Ronnie. Ronnie bomboni. Ronnie bomboni.
Ja repujem ko da sam Roni Bomboni. Roni Bomboni? Ej. Čekaj, Đorđe, svaki put uleti tvoja glavuđa u moj ekran i ja promašim blok. Roni Bomboni. Evo ga. Šta je ovo ovdje, ovo mora se popravi. E? Roni. Ja mislim da je naš zamak gotov. Eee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 e
zamak, ti želiš ovakav zamak, ali nemaš ovakav zamak, ej. Ne možeš u zamak sa nama. provalio si. Loš. Jo, vidite zamčugu ljudi, napokon smo je završili, bravo. Čekaj da uđem u game od 1 da pokažem ljudima kako izgleda, kako zamak izgleda iz daljine. Pazite ovo, a? Vidite zamčugu, vidite kako je prelepa. Ma, izgleda malo kao Hogwarts po ovim kulama. Nije kao Hogwarts, vrati. Se meni čini, buraz. Znaš da je jedna kula duža od ostalih? Niš duža. Znači, nije. Jeste! Nije, ima tri. Ne, ima četiri! Ima tri. Četiri. Koja? Ova leva. Ta tu. Moram ponovo da rušim taj krov. Čekaj, gledaj, epic moment, ajde. De, aha, ajde. Ajde, Džakane, možeš ti to. Ko glasa da mogu da urinim to, neko napišu... Sa tvojih 100 kila sigurno možeš! Skači, tebeli! Skači! Nek napišu Đole u komentarima, možeš ti to, Đole, ako... Možeš ti to! Ne, brate, pogledaj, ovo je 4 visoko, ne 3. Čekaj, sad ću... E, čekaj da vidim, samo smo mi popravili... A, 4 visoko, okej. Da, moram se popravi. Da, živote. A da, ovo gore je popravljeno, ne, ovo je zaostalo, zagorelo. Da, ovo mora se popraviti isto. To je isto na livestreamu zagorela nam gornja ova kupola. Ja svoje ptičurine. Ptičurine. A burazeru! Znaš, ovo će biti treći put kako rušimo ovu kulu i pravimo ponovo, ovu levu, bukvalo. Ona je prokleta! Znaš, si li vidi se za glavi lik? Da, možda ubi ga samo ta. Pa pokušajem. Kako nam... Stvarno ne možeš da ga ubiješ? Ne, mu prođemo ovdje. Čekaj. Evo ga! Eto ga. Goknuli smo ga. Okej, znači, uspjeli smo nešto da uredimo u epizodi, šta je ovo, alo? Je ovo moguće uopšte ja i ti da završimo nešto u jednoj epizodi? Lano smo završili cijel jedan projekat. Cijel jedan projekat završen, ljudi! Mislim, može tu da se doda nešto neke malo tamo, ali... Pa dodat će se tokom vremena, ali sad, brate, imamo ovaj zamak, imamo štalu tamo, malu, ovdje imamo oklope, ovdje imamo za luk i strelu koji ćemo ovdje staviti redstone blok da bude crveni znak da se pogodi. I isto, čekaj da vidimo zid, napokon možemo da iksiramo zamak. Zamak. Čekaj da vidimo, napravite zamak! Napraviti zamak, okej. To je pod broj 2, sad ćemo to da popravimo, mislim da ga... Čovjek pada kiša, ne vidim. 2. Napraviti zamak. Zamčugu. I to ide 1x. Evo. Haha! Samo smo sferu, od svih projekata koje smo radili, evo što ovdje sad možete vidite, samo smo failovali sferu. I failovat ćemo do kraja. I imamo vitera još da ubijemo, i ovaj ovdje znak se slučajno srušio, ali to smo uradili, ja mislim. Znači moramo stavimo 4 nove misije, pa vi ljudi pišete, u stvari 5 novih misije, pa vi pišete dole šta vi želite da mi uradimo ili misiju neku da uradimo, pa ćemo pokušati u nekim od narednih klipova da uradimo. Mi ćemo ovdje završiti ovaj klip, ako vam se svidio klip, nemoj da zaboravite. Čekaj, pre toga. Make it rain. Zašto ja živim s to? A metani blokuj. Ljudi, ako vam se svidio klip, nemoj da zaboravite, kliknete sub, dugme i zvonce, naravno da postanete zvoncer, zvonce, squad, boy. Pridružite nam se na Discord serveru, hvala vam puno što ste gledali do kraja i vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozić, vozić. Ćao!